Ima pisaca koji kažu da oni sve imaju u glavi od početka do kraja kad sjednu pisati. Ja u glavi imam, nemam previše, nije način. Hodam ulicom, neko ljetno popodne, neka žena, neka sredovječna žena hoda pokraj mene i ona se vjerojatno u glavi svađa s nekim, sa svojim mužem. I ona kaže onako jezikom mog zavičaja, kaže, đava te odnija i ko te name namirio i čas i minut kad sam se za te udala. Ja se zaprepastim, ono. I ja gledam tu ženu, mislim, sami smo na ulici, a ja nisam njezin muž, dakle ona se sad svađa. Ja pomislim, ja ovo negdje moram upotrijebiti. To je tako dobro, to je tako, taj izljev bijesa te žene na svog muža je bio naprosto ovako baš veseo i dobar trenutak. I sad radimo mi scenarij, ne znam, mi to, kad radimo jako, jako dugo i puno toga mijenjamo i svašta. I on kaže, idemo mi na nekav ručak, napravili smo pauzu nakon pisanja i on meni onako bojažljivo kaže, bojim se da ćemo taj dio priče morati izbaciti, nemamo vremena za to. I sad on to onako bojažljivo kaže, ja kažem, ma gle, Rajko, ne moraš ti meni ispričavati, ja ti volim kad ti meni izbacuješ. Jer što ti više izbaciš, više će ljudi nakon premijere filma doći meni i šapnut, knjiga je bolja. Dakle, uvijek ljudi kažu knjiga je bolja. Ujutro u njegovoj kuhinji pišemo kraj filma, njegova žena je donula neke štrukle, tople, i on jede i hoda oko stola, a ja ću jest kasnije, ja sad pišem, gdje bi to završiti, i ja kažem, koliko ćemo ih ubiti? A on kaže, onako punih usta, sve. Sve ih pobiti. Ja kažem, neću sve ubijat, i sad se mi nešto svađamo, i ja se gledam tog onako purgera u papučama koji jede štrukle i govori sve ih pobiti. I mi se tu svađamo, mislim, naravno, kad pišete, pomislite da mogu i sve pobiti, što me briga, to se onako na papiru, ali nekako, baš mi nije lako. I znam da sam se onako, izborio sam se da dvojica, trojica ostanu živi. Njihovi roditelji će biti jako zahvalni.